Ćao ljudi, ja sam Sanja, dobrodošli na moj YouTube kanal i dobrodošli u moj novi video. Kao što vidite, spremni smo da se šminkamo danas, nismo dugo na ovom kanalu i odlučila sam se za danas da snimim jedan challenge, nešto kao challenge. Na jednoj strani lica ću se šminkati onako kako se danas šminkam, a na drugoj strani lica onako kako sam se ranije šminkala. Pa ukoliko vas to interesuje i ukoliko vas zanima kako će ovo lice na kraju da izgleda, ostanite do kraja uz ovaj video. E pa da krenemo. Biće ovo vrlo interesantno. Pokušavala sam da se setim kako sam ja to ranije se šminkala. Verujte mi, uopšte nije zabavno. Tako da mislim da ću ovu stranu lica da šminkam kako danas šminkam, zato što imam dve bubuljičice pa želim da ih lepo sakrijem, a ovu stranu ćemo koristiti za šminkanje od ranijeg perioda. Tako da, ajde da krenemo sa puderom. Puder koji ću danas da koristim jeste Healthy Mix Bourjois. Ranije sam ja jako koristila, isključivo sam koristila Lasting Performance od Max Factora i ja sam svaki božji dan stavljala taj puder kao nenormalna. Tako da, za sada ću da koristim iste proizvode, odnosno istu podlogu za levu i desnu stranu. Danas kako stavljam puder, uvek dakle, stavim puder na ruku i nanesem ga prvobitno četkom. Tako da meni je ovde ogledalo, tako da ću ja malo ovako da se pomeram levo desno, ali nadam se da vam to neće smetati, da ćete dobro videti šta radim. Dakle, puder prvo nanesem na kožu. Znate da volim Healthy Mix, radila sam i recenziju pre nekih možda godinu dana za puder. Ali u svakom slučaju, prvo ga nanosim četkom. Ovako to izgleda, a kasnije onda ga izblendam blenderom. Blender koji trenutno koristim je Aura 3D i moram vam reći da mi se baš dopada. Baš je onako, bukvalno ne primećujem nikakvu sad manu koja mi toliko smeta da ne mogu da ga koristim. Tako da, odličan je. Te ako onako za 500 dinara ukoliko želite jedan pristojan blender, Aura 3D je mislim dobro rešenje. Tako da eto. E sad ovaj puder nema punu prekrivnu moć i ono što ja danas radim kada se tako nešto desi, odnosno kada sam u nekom osjetljivijem periodu u mesecu, onda ja koristim moj Magical Pan stick SOS za svaku priliku i nanesem ga na upravo te delove koji su mi problematični i dodatno kasnije izblendam sunđerom. Tako da, što se tiče podloge, to je to. Naravno, ispod toga ide hidratna krema, ali to smo sve odradili pre snimanja. Tako da, to je to. E sada. Sada. Što se tiče ove druge strane, ja ranije nisam koristila nikakve četke, nikakve blendere. Ja sam večito puder razmazivala prstima. I to je ono što ću ja sada da uradim i gnušam se toga, ali dobro. Dakle, na prst uzimam puder i stavljam ga po licu i lepo ga ja to namažem kao kremu. Verujte da se ježim. Znači, bukvalno se ježim. Jo, Bože, od kada ovo nisam radila. Fuj! Uf. Jo, katastrofa, ljudi, ovo je užas. Dobija se malo veću pokrivnu moć. Jo, užas, katastrofa. To lepo našljava. Učem suda. Uf. Lepo. Zagladim sve da to lepo izgleda. To je u suštini bilo to. Sad, ja to sam i na oči stavila svuda, dakle gde god mogu s pudera staviti, ja sam se tako mackala. I, dakle, gotova je podloga. Sada ono što ja danas radim odmah nakon podloge jeste stavljanje konsilera.
Danas ću da stavim One Drop Coverage. U pitanju je ovaj mnogo slatki konsiler od Catrice. Obožavam ovo njegovo pakovanjice i dovoljna vam jedna ova kapljica ispod oka i to blendam. I blendam isto gore na oko, tako da u suštini mi to kao služi kao baza za senku. Tako da to je isto cool. To je to. Vidjet ćete da su mnogi koraci preskočeni sa ove strane, tako da niti sam koristila konsiler, niti sam pravila obrve, tako da ja sam odlučila da šminkam obrve kada sam vidjela jednu svoju fotografiju gdje sam izgledala kao, kao avet. Dakle, s jedne strane ono belo, ništa se ne vidi, samo oči nešto boštačove našminkane. Tako da sam rešila pa možda bi ja mogla te obrve da podebljam. Tako da tada sam ja otkrila u suštini šta našminkana obrva znači. Tako da, ovdje preskačemo konsiler jer prosto nisam ga koristila. Ali ćemo zato sa druge strane da šminkamo obrvu. U pitanju je, znate da volim ovu olovku, Catrice Eyebrow olovka. Ovo je nijansa, sada me ubiješ, nemam pojma, 0.20, valjda je to nijansa. I radimo obrvu. Ja imam prilično guste obrve i mislim dopada mi se njihov oblik. Tako da ja u suštini nemam puno posla oko njih, tako da ja to samo fino podebljam. E, to ovako izgleda i raščešljam nakon toga sa spulijem. Uvek stavljam, odnosno često stavljam gel nakon olovke. Ovdje koristim Anastasijin gel za obrve i zaista je dobar. Mada mislim da u drogeri isto možete naći vrlo dobar gel za obrve, mislim nije to sad nikakva senzacija, gel za obrve možeš misliti. Oni zaista onako lepo fiksira i lepo stoje tokom cijelog dana, tako da volim. Mislim ovo strano ništa, znači obrvica prirodno super iška. Ludilo. E sada, kada se dalje, kada šminkam ten, uvek sada malo ugrejem lice i sada ću da koristim Max Factorov Cream Puff. Mislim, izvinite što je moja šminka poprilično onako zamazana, ali ja se šminkam svojom šminkom, tako da čak i volim što je u takvom stanju. I ugrejem malo lice prosto nečim što mi se čini u tom trenutku onako ugodno. Ovaj puder volim da koristim zimi zato što je onako prilično debeo i dopada mi se ta nijansa, nije onako ni hladna ni topla, tako da ja to fino to je to. Dakle, ništa specijalno, onako malo mi da toplinu licu i to mi je super. Kada je u pitanju setovanje lica, pogotovo kada koristim ovaj Bourjois Healthy Mix, moram malo da setujem lice, inače će mi sve otići nakon nekoliko sati. Koristim ovaj Stay Matte od Rimmela. Pitala sam vas na Instagramu koji je dobar puder za setovanje, pošto moram da obnovim. Rekli ste mi da je dobar Catrice, Bourjois, ako imate još neke, šta ste mi još pominjali, Aurin, ako imate još neki predlog za dobar setting puder, pišite mi molim vas dole, pa možemo da napravimo neku recenziju ili šta ti ja znam. Tako da što se tiče setovanja, to je to, ovdje su ništa i ne setuje, ništa, samo pičeš, našljapaš puder i ideš dalje. To je to. E, sada kada su u pitanju oči, ja ću danas koristiti kombinaciju dve palete, Hude i Anastasije, Modern Renaissance i ovaj se valjda zove Rose Gold palete, Remastered. Ono što uvek danas radim jeste da prvo, da prvo stavim bazu na oči i obično su to neke senke koje su onako neutralne. Ovdje nema nikakve baze.
E, sada radim, odnosno definišem ove pregib kapka, pošto su meni malo spušteni kapci, ja uvek pregib dižem malo gore, tako da vizuelno mi povećava oko, odnosno povećava mi taj prostor za šminkanje, tako da ja nanosim obično tu senku za prelaz malo iznad i ovo će biti, radit ću neki basic make-up, tako da ja malo dižem to u odnosu na moj prirodni pregib. Znači, odnosno, ovo je kao neko malo konturisanje oka. E, to je to. Ono što sljedeće radim uglavnom jeste da pakujem jednu senku koja je tamnija varijanta. Neka bude ova Red Ochre. I nju prvo stavljam ovako na ovaj posljednji ovaj deo oka. I zatim blendam ivice. E sad još malo želim da istaknem ovaj taj pregib, pa ću dodati još malo tamniju senku. Biće to malo senka ova za nijansu bronkastija i tamnija. I stavljam je baš tu u pregib i to ću isto sada da izblendam. E, otprilike ovako ovaj to za sada izgleda. Obično ono što radim na ovaj pokretni deo kapka stavljam neke šimeraste senke. Obožavam je shude ovaj bubbly. Ova senka, vidite da je već prilično ispanovana, tako da nju ću da stavim na pokretni deo kapka. I onda ovim delom ću dodatno ovako da povežem taj šimer i ovaj mat koliko je to moguće. Malo dodam ove i ispod obrve. I to je to. Kada je u pitanju donji kapak, vrlo slično. Evo je četkica. Sada ću malo da koristim hudu, koristim koko senku i blendam ovaj donji deo. Vratit ću se na Mode Renaissance i uzimam Red Ochre da malo dodam i te nijanse. I uvek malo dižem gore da bi se to sve fino spojilo. I na kraju uglavnom stavljam neki highlight u ugao oka da bi mi se još više otvorilo oko. Koristim evo sada ovdje Houdin ovaj Moon Dust highlighter. E sada kada je u pitanju drugo oko, ono što sam ja radila, ja sam tripovala da radim neki smokey eye, a to je bilo sve, samo nije bio smokey eye. Ono što sam ja radila jeste da sam kao pravila tu gradaciju senke, stavljala sam ovdje najsvetliju, na pokretnom delu kapka sam stavljala najtamniju senku i onda bi ja znala onako da opičem kreon kao eyeliner na to, znači ludilo. Tako da sad ćemo da vidimo na što će to da liči. Ajde, opet ću da stavim kao neku baznu senku. Mislim, sada je moja tehnika značajno napređena i kao i četke kojima se šminkam, tako da to je izgledalo još gore nego što će biti. Zatim koristim ovu senku ovdje, zove se Real Gar. Neplanirano je prešlo na donji kapak. Ništa ja tu pretjerano nisam blendala, ali prosto sad me vuče, moram. E, i na kraju ja sad opičem tu neku najtamniju. Ovdje ću da stavim ovu brown iz Anastasijine palete i sad ja to lepo ovako namackam.
kažem, nisam ja to nešto previše blendala, ajde sad ću čisto malo jer stvarno ne mogu da ove ostavim jako oštre ivice. Koristim Avon True Color, neki ovaj kreon koji sam imala. Ja danas stvarno retko koristim kreone, ali sad ćemo vidjeti da se ove sušije šta radi, tako da ja sad iscrtam liniju, ljudi. Znači debelu liniju ovako na kapku. E, dakle, iscrtala sam sada ovaj gornji kapak i obavezno sam stavljala i u vodenu liniju i ovaj, na donji kapak malo kreona. Ništa to ne blendaš, samo tako lupiš linije i to je to. Znači, ovako je izgledalo ovaj, kako sam se nekada šminkala. I sada pogledajte koliko ovaj način šminkanja vama u suštini nekako otvori oko i nekako vam da dubinu prosto vašim očima, a ovoga samo nekako spljeska. Tako da, to je to. Maskaru sam od uvek volela i uvek sam je koristila, tako da ću sada na oba oka da donesem prosto maskaru. Koristim Twist Up The Volume Mascara Du Jour. E, nakon donešene maskare, dakle, ove oči bi ovako izgledale, pa sad se vi ovde odlučite koja vama bolje izgleda. Mada ne izgleda mi ovo toliko loše. Malo još tu blend. Ili ovo. Ne znam. U svakom slučaju, danas, naravno, da koristim highlighter, sada ću malo da stavim intenzivniji. U pitanju je highlighter onaj srcolence od Makeup Revolution ili I Love Makeup ili već kako se zovu. Ono što sam ja bila u tripu, to je, tu suštini sam ja predvidela highlightovanje kao trend. Ja sam voljela da stavljam ranije ovde upravo na jagodičnoj kosti neke šljokice, pa sve to kupovala ko mahnita i onda sam tako stavljala prstima šljokice. Tako da ću to sada i ovog puta da uradim, samo ću da vidim koje ću šljokice da stavim. Stavit ću definitivno nešto iz Hude. I stavit ću, da vidim ovaj transfant kako izgleda, ne, to mi je previše, da je zlatni, da vidim. Može. Stavit ću ove iz Hude, ove 24K senku i zaista je to tako bilo, dakle ja sam stvarno stavljala tu nešto u boji, mislim, ludilo i obično sam stavljala prstima i to sam ovako stavila kao mesec. Kada su u pitanju usne, danas volim da koristim crveni karmin, volim da koristim olovke za usne i danas ću da koristim Essence-ovu Draw the Line crvenu olovku i moj omiljeni ruž Isabel Marant iz kolekcije Smile, odnosno L'Oreal iz kolekcije Isabel Marant Smile, tako da ovaj, sad ćemo da donesemo taj ruž. E, a sa druge strane sam forsirala nude ruževe, ali to nije nude ruž tipa da je ton nude, nego mrtvilo. Dakle, da nestane sve apsolutno što postoji na usnama, pošto ja takvu nijansu nemam trenutno, te ću pan stikom da pokušam da dočaram na što je to ličilo. I jeste, to je to. Dakle, dragi moji, ovako sam se ja nekada šminkala, izgledala sam kao, Bože me pomozi, ne znam šta. A danas to otprilike vrlo često izgleda ovako. Tako da, eto. Eto, dragi moji, iako sada izgledam kao luda ludina, nadam se da vam se dopao ovaj video. Ukoliko jeste, lajkujte ga i komentarišite mi dole koja vam se strana više dopada, mada nekako svi naslučujemo da koja je to strana. Ukoliko želite još nekih make-up challenge-a, molim vas da mi to dole pišete, ja ću to rado naravno da snimim. Tako da eto, vidimo se vrlo uskoro u sljedećem videu. Ja vas naravno puno ljubim i pozdravljam i vidimo se uskoro. Ćao!